come darà con quei massati. Radimo nešto kod tebe. Idemo potkivati konja. Potkivamo konja. Idemo konja potkivati. Vranca, je li tako? Mrkog Dorata. Mrkog Dorata. Jest. Ovo mu je prvo potkivanje. Jest. Idemo polako, sad će i on dovesti konja. Počeli su radovi, brojim, jel' tako? Ha? Počelo je. Bog da. Je li miran? Pa do sad jesno. Kako je mladi odmora na jedan i radio, dobar je. Premiran. Reci mi, ko ti pomaže? Ivan. Ivan, prijatelj, odakle nam je Ivan? Ivan Batista iz Busovače. Ivane, kako si Ivane? Dobre, kako si? Čuo se da si veliki domaćin. Jebija, ja, borimo se. Je li? Da bude nešto. Trudimo se. Trudimo se, nešto da bude. Svaka ti čast. Gledajte. Evo ovo je zavak. Evo. Aj, sad ćeš kare, naš. Ma... Ha? Ja ćeš kare. Pa ću? Ja ću, je rekao. Jo. Tvrda mu kopta, Ibrahime, jel? Tvrda dobra kopta. Ha? Tvrda dobra kopta. Dobra. Koji kamen? Koji kamen? A i on je tvrd. Tako, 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 tako. Tako, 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 tako. Jajarac. Za nož. Iskrivila nož. Iskrezala nož. Svidio je evo. A nema niđe ni kamera ni eksera. Iskrivila ga svega. Iskrezala ga. Iskrezala ga. Iskrezala, evo vidi. Evo vidi. A ja ga naoštrio ko zmaj bio. Znate. No dobro, pošto mu je prvo potkivanje, možda se zad zbog toga je to i... I ovaj, opito mu malo tvrđi. Znači on sam od sebe, sam tvrd mrki dorad, ba ovo je gust i konj. Gust, konj. Čita dan rad neće u znojci. On, jel? Ovo je tvrdo ko beton. Tvrdo ko kamen. Tvrdo bova. A mrki dole, to ne treba njima probu uzma, pa. Reci mi, Ivana, jesi ti ikad potkivao konju? Ovo ja šta sam, dilje da vam potkivao. Ozbiljno. Ovo je njegova, aha, smo snimali. Kako i bravi radi to? Dobar je, dobar je. Pravi je majster za te stvari, a? Valja, čim praviš ovolje, odmah valja. Ozbiljno. Pa še pravi, kako je bez... Bez ovolje, brate. Pa nije ovo koje ravnja. Manj, ja sam prilipi. A, dobro, biš. A pa to ne, evo ja. Ma čisto je, sokoli. Daj mi taj... A eto, on potkiva, znaš, posmo tabijatlu kako hoće. Šta kažeš? Daj mi taj prvi grifetka. Ovaj. Taj. A radiš li ti drugačije, Ivane? Ma isto ovako, nema šta. Na isti način, jel' ne? Ma ja sam vadim žabice, oći ti dobro. Kako bi rekao, malo turpi iz ravna jeti. To je taj, sam treba nokat. I ovdje gore. I ovdje je skinci. Ja. Znači prvi grifovi idu veći, a zadnji manji. Pa normalno uvijek ide. Uvijek cena ti je veća. Ako je naprijed 14, nazad 13 ide. Mm-hmm. To je kao neko pravilo, je li tako? Džolo zole, ha! To, Ibrahime! Hoće li?
Ajde, Salihe, pomagaj da ko Boga znaš. Gibaj se malo, djete. Ajde, gibaj mi se. Jedna. Došao si nam iz bolnice, pa ne izlaziš nam iz kuće nikako. Evo, malo izašao. Malo si izašao, jel de? Ajde, nekad te malo životati. Ako ti ne smije ta sunce. Ne smije. Gdje je svetar? Kako vam omčinu, jel de? Tako je. Jesi mi dobro, moj kum? Dobro, moj. Neka, neka. Bogu hvala. Noga. Oko u noga. E tako. Pa nička i kume. Sali. A, bab. Hajde u kuću. Ja? Hajde mi onaj moj veliki nož. Onaj. Sam ga napravio onaj veliki. Što je plaska drva? Jest. Idi odmah. Onaj crni? Jest. Kopitu malo srijeti. Sad će, malo, sam da donesi. Ono na ovako krenice da te vidimo s ove strane te jakše. Aha, vamo Kauflanda, vamo s desne strane na rukavu. Pokaži nam tu, Turkija. Turkija, evo da gledate, da vidite. Sad nam je došao u novu ruhu iz Turske. Sad će nam nešto reći. Evo, samo da ja ovu temu. Podnesi njima nož. Jelova! I kumane moj, došao si nam iz Turske. Jesam. Prije par dana, jel tako? Jesam, jesam. Kako ti je bilo? Lijepo, super. Kako si putovao? Fino, baš. Kako si podnosio avion? Pa dobro, bilo mi ono, lijepo se vozio u avionu. Jeli? Nisam imao nikakve treme, povraćanja, nisam. Nikakvih problema? Nisam nikakvi. S kesama, ono? Ništa, sve super. Znači, sve je proteklo kako treba? Jes, sve na boljem redu. Dobro. Ja moraš li nam reći samo onako nešto ukratko? Jesi preglede sve izvršio? Jesmo preglede, smo završili, sad čekavamo rezultate za dalje. Da, dobio si terapije, jel tako? Dobio sam terapiju, moram tu onaj... Trošiti ovdje troši kući. Kući i ako Bog da, vidit ćemo šta će biti dalje. Ja. Znači, onda će se, imat će informacije, doći iz Turske. Tako. I onda ćemo objaviti ovaj... Maja. Za dalje, šta će biti. Za dalji put. Za dalji put, jel tako? Maja. Sad smo do daljnjeg, još dobro. Ništa se ne... Dobro, glavno si se vratio. Jesam. I moraš i ovdje da te terapije trošiš. Moram i ovdje te terapije trošiti. Kako ste rekli dok su? Kako su mi rekli, moram se pretržavati, eto, izrahni, rani, ne smijem svakakvi sokova, ne gazirani. Sve to moraš obataliti. Sve batalti, sve novu hranu, ponovo, supe, trahane, na. Znači, novi... Način ishrani? Novi način, svega. Predržavaš se toga? Predržajem. I trebaš tako? I moram, kako ste rekli, tako moram raditi. Moraš slušati. Ako ne uradim, onda neće biti dobro. E pa eto, znači, ako se budeš predržavao, ona iće sve kako treba. Kako treba, stepen po stepen. Da, da. Znači, evo, naš Sali je stigao, nasmijan nam je fin, šišao se fino, jesam. Lijepo. jučer, fis, ja. Nije bilo puno gužbe, sam ja došao na red. Jeli? Znači, nije bilo ni malo gužve. Nije bilo gužve. Morao ići dalje na jedan put, na teren, što bi rekli mi, trgovci, mladi trgovci. Morao ići na jedan put, pa začestuo se. Blizu bi bilo usput, znaš. A, dobro. Znaš, meni je mrsko ovako kad se kanim, aj reko, ode reko. Znaš, mogu opet me tamo onaj pozad za Tursku, a ne ošiša, ne ureda nič. Ne može. Tako je, tako je. Brkove ću ostaviti opet. Različit, skinit. Svoj stil. Jes, ko što sam i naučio. Ko što su ljudi naučili narod. Čuo sam da ste zagotivili tamo dobro ljudi, da ste dočekali lijepo i doktore. Pa jesu, sve. Lijepu komunikaciju si imao s njima. Jesam. Čak si malo isti. Radio neke svoje one... Jesam. Zavrzlame. Jesam. I kako je to bilo? Pa fino, ona jedan doktor viće uhu, znaš, ovako. Šta viće, ovako, jel? Jedan Turčin, čovjek iz Turske. A zna naš jezik, naš. Da. Pa sam ga mogao malo ovako razumjeti. A već u drugi nisam. Da. Ali pomalo, mogao bi jedno, kad bi ošao jedno tamo 3-4 godine, možda bi mogu izdržati. Pa dobro. Dobro, Bože moj, navikne se na sve. Nikad se ne zna šta more puta niti. Nikad se ne zna. Nikad. Znaš šta je tamo njiha fin standard života. Mm-hmm. Nije puna subost. Tamo ti nema lumpovanja ko ovdje. Nego kako ti oni kažu, tako moraš raditi. Moraš slušati kao u vojci. Jes. Znači, imaju propis. Imaju propis. Od 12 pa strmu
od 12 pa strm. Da, da, da. A, nema jara, ne buda lijesat, nego soba, spavanje. I kad te pozovu, ti moraš otići. Ići. Ako ne slušaš, Boga, meti policije na vrata. Sigurno. Jer kazen zatvor. Eto vidiš. A to je dobro. Ajde, ako Bog da ne stijelamo zdravo i živo došao i hvala Bogu. Drago mi je što ima i ti lijepi rezultata, pa ćemo dalje naše prijatelje i gledatelje obavijestiti sljedećim koracima i onaj, to ćemo naknadno objaviti. Sad ništa naknadno, ne možemo dalje. Sad ništa dok se to naš, opet... Doće to sve, crno na bijelo, onda ćemo mi ići u javnost. Jesi mi, jel ti neobično kad došao kući? Pa jest. Ne bi se mogao privići na ovaj dole život u Tursku. Pa ne bi Boga. Kako ti se ovaj, njihova hrana sviđa i ovo? Čekaj sad malo. Onaj, hrana mi se ne sviđa baš. Ništa? Ništa. Nema bolo bezbosne ništa. Jel ne? Bez bosanske hrane i kaške nema ništa. Bosna je Bosna. Ma joo. Majka je Bosna. Sad. Dobro moj Salih, ajde ovaj, sad ćemo malo pomoć dole njima. Ajmo malo rad. Pa se vidimo. Ajde. Ako bude. Zlata, haj papu zlati, dvoru drata. Nastavi ga, Salih, je ti sada. Ne, meni ja to je. Što te volim. Ja sam tek se navikao malo na... Na Bosnu, jel li? Na Bosnu. Salihe. Evo Turpija. Na bosanski standard života. Ti si malo prije pošao turski i pričat, a te ništa nije se razumio. Jel? Eto ga. Ček, pusti ime. Evo ga. Gledaj, što mora ovu stranu. Osjećaj. Da je to te mužno. Što zdravi, šta će ja moram? Brahime, ti moraš raditi svoj posao. A mora, šta će? Boli li njega to, evo? A? Što će? Imamo isto i te cipele. Podbiju. Bez toga ne mre, podbio bi se i njega. Jo, je. Čuo sam ja za tebe, Ivana, da si pravi domaćin, ali evo prvi put te upoznanje danas. Ma jesam, eto, životari se, bori sam. Šta držiš sve? Imaš konja? Imam tri. Tri konja, jel? Ne, je. Imam tri. Pa pomalo, eto, vrti i počeo. Ti budeš u Busovači, jel? Busovač, Nazarci. Aha. Malo šuma, malo trgovina, eto, kako, kad, jedi, znao si. Boriš se, jel? Ba, je. Ja. Malo. Živi, preživi te, tako, jeba, nije loši. Sad ćeš, moraš nešto. Ja. Juj, bager. Ajde, stvrdi, kurti. To je, hej, ne mogu vam kazati kako to sići. Ja mislim, Ibrahime, da se na najgoru tvrđu udario do sada. Nisam. Nisi? Nisam. Juj. Imao sam još jednog. Pretprošle godine. Ozbiljno? Jesam. Još tvrđa. Et. Teže ide, ne moramo nož, slab, ne može ništa. A moraš plako, jebi. Pa ja ide. Ništa. Moramo roba valja kad je od mene. Ja. Znači, ja. Onaj, Ivane, od tebe je ova roba. Jeste. Ovaj končić. Roba sa pečetom. Jeste od Ivana, jeste. Kako ono reče, se zove vranac, jel? Nije. Ne znam kako smo, nema rodno lista, moram dvaj kako. Kako si ga Ibrahimeno nazvao? Na sokomu ja nađu. Soko. E, sokole moj. Sad ćeš ti da ideš, da oreš, da radiš. Da te Ibrahim zasedla. E, sokole, tica moja. Mora se tu i pauza napraviti kad se to radi, ne može? Pa je, mora makar jednu završiti pa on. Eto. Tako. Moj sokole. Eto. Sad je lipa. E tako treba biti. Treba nam ljudi. Uff.
Ja. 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 Ja, ja! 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 Je bolje! Neka je ta sura! Ja! E tak. Neobično mu cipale, ja breku, jel? Sad. I šta će? Ne. Koliko idu čavli? Ma eto ima pet, a po četiri mi udiramo. Po četiri, jel? Pa je. Četiri. I že napravilo van, go ne valjavo. Da je van dobro bolje. I šta će? Ne. Koliko idu čavli? Ma eto ima pet, a po četiri mi udiramo. Po četiri, jel? Pa je. Četiri. I že napravilo van, go ne valjavo. Da je van dobro bolje. Ja! I može li se Ivan on otje sada nekad ovako? Desi li se nekad da se čovjek povrijedi? A more, može. Znam da je Ibrahim imao nekad. Dorko, jel more, tako je Ibrahim? Udemo šta uši. Udarte, začas, krijence, izvrnice, sad u ulje nima. Svašta mu ne bitaš, svašta. Ovo je ovdje jedno će. Koji se okrenu naopak. Ozbiljno. Ne da se, toliko se ne da da se izvrnu naopak na leđa. Naopako se. Naopako se. Skroz na leđa dole pade. O jevo, maj. I ja mu ovdje noga smježem za ove stubove i potkio. Potkio ovog onda ga pustio. Bo ne da i gotovo. Ne, nema da ne mere se potkovati. Reko, sam ti ne daj. On se okrenu, a tamo reko, ne noge došle ovako uz roku, ja sam mu da smježim. Potkivaj. Znači, i toga je bilo. Ja ma izbrnim ovako za jabku smježim. Sve četiri mu noge i potkujem ga. Nema, ne da se potkova. Pa. Mi ćemo dodije noge, jel tako? Pa, ili... Ma nima, blentavo jebiješ. Ne da, nakuj. Odmori se, najede se, pa ima, ne rade sad ko što se nekad radilo. Ma ko što se nekad radilo, nema, to mi će posla onoga. Pa se to odmori, sad ćemo mali koji na ran ga 10-15 dana, ne možeš ga izvesti išta. Ozbiljno? Ma i ja. Kako bo je prvi put, dobar je on. Ma dobar je on. Ne otima se, vele. Miran je on, nema što. Ima sve mu priča. Ništa ni mu govori, sve da je dobro. Ma put je u jednu nogu, vam jedan. A mora valjat. Pa. Zvrk. Vlakam ova mrki i dora gusti, onaj. Ne mre izdepu. Al glavu, brate, ima dobro. Ali opet mu nije vjerovat njemu i... Ma jebi ga, kom je vjerovat, kom je? Ti s konju vjerovat. Konju žene se ne vjeri. Još Hristo, 100% pravo, konju žene nikad se ne vjeri. A, nikad u životu. Kad misli da ti je najljepše za jebać te žene. Dobro, Ahime, dobar će. Znači, konji želi, nemoj vjerovati. Ma kaki? Konja goni kod dušmana, na rani ga kod prijatelja. Na ženu uvijek isto tako, malo opustiš isto kod konja. Posili se. A... Aj, draže, mi nja zamijenit. Ima i ona stariska, nož, konj, žena i puška, ja. To nikom ne daj. To se nikom ne daj. I harmonika. Jebo harmoniku. Ja namo radi sebe govorim. Jebo harmoniku. I ona je ko žena. Ali to se nikom ne daj. No. Kaže čovjek ženi. Rekli mu da mu se ide u zijan žena. Aha. I onda te ženi, znaš šta je?
Ufat ću te da to radiš, a kad te ufatim, zaklat ću te. Ha! Rekli ona njemu, neš me nikad ufati. Pa veli, neš me nikad ufati, jel? Neš me, kaže, nikad ufati. I onaj... Aj, što je to? Kaže, tiš mi... Pa da vidiš mu nogu i pusti. Pusti se, ne dobro pusti. Pusti. Stane na njima. Tako je. Eto ga, sad je on. Je još, ali... Odanu. Ovo još nije završeno, ali još posla. Oko toga, jel? Ima, ima. Čekaj, nemoj ti kio tu. Ima, morat ćemo onaj dignuti. Šta kaže, ti ćeš mi? Da, da će on odriš tučku, da će otići rad tu. Kurvac. Aha, aha. Ti ćeš mi, kaže, učkure od rišta dimija. Pušiš, kaže, bo dalo jedan distuator, od vid ćeš, kaže. I ona ti je... Ljaha jerac. Ja. Zar je tako u stanju da kaže... Slušaj, slušaj! Ti kaže, odriši mi, kaže, ja ću... Slušaj, evo! Ona ti je zakuhala hljeb. I koliko je kuhala mjesla hljeb. Kaže, ovdje čovjek rekne, debola, kaže, odriši mi učkure, natralo je u WC, ne mre odriši prljave ruka, tista. Odriši mi učkure, on jadnik odriši. Ona odmah iz zakuće, ona ručila. Ručila se gondi. Hodi, vidi da si mi ti odrišio učkure da radim. A, majka mila, majko mila. Si vidio ti to? I Boga bijest. Istina živa. Jo. Vidiš kako je zajebala? Ideš mirova žensko? Trebalo, šta ti je smrvalo? Kako je njima čast? Žensko mjero. I kako mu je rekla i tako mu je zapržila? Ja, ja. Žensko mjero od to odranulo. Kako je čast? Sve ima svoje. Ja, ja. Ali vidiš šta mora vrat? Još pogotovo kad se udariš na... Na bela i... Vidiš, Ivane, digni da se sićem okolo. Sad se malo poravnava to, da, da se sa, malo obravi, sa grifom svoj. Da se poravna, jel' tako? Pa ja malo poravna. Ljepše budi. Sad! Sistem FDX Čunga Lunga. Čunga Lunga. Ja što je rekao Hasa Kadra. Turpija, ja. Jo, jo, pari bole. Ejo, još zadnji čin udari. Jel ti mrsko gore, sam tegi tonu. Sve kako mora nabaviti. Znaš, nabaviti, kaj si ti podjedi, sam u zraku stoji. Jo, Sokol. Ibrahime, imam ti pravo pobaže, nema govora. Oh. Vidi se da je čovjek iskusan. Kako ne pomaži, bole? Kako bi ovo da nije njega, šta? Plako ovdje sam. Tačno. Pa jo. Šta će neko kad je kupio od mene robu s pečatom, rekao je, dojem pomoć pod kova konja. Da more rukat. Pečatom, jeli? Eto je. Jaj, ja. Eeeej. Roba je sad. Pečatom. A to malo ko daje s pečatom robu. Jest, jest, jest. Gledaj je jeli? Sad dolu. I na sve garancije uvijek dajem. Svaka ti čast, Ivane. Dobri je čovječ. Gledaj sad lolo moje. Daj kopti. I ovaj, gledaj ga sada, on sad nije, njemu nešto nije jasno. Ova mu manja, ova veća. Nogi! Daj! Sad ćeš ti i drugu dobit, pa ajde moj. Ja sam imao svašta. E, jesi je lijepo obradio. Kaže, svašta sam imao. Ali da sam imao ovako konja mirnog, pa to nisam vidio život. A momak ždrebac. A što trebalo biti nemirno, to trebalo... Jok, brale moj, on se sve sa mnom gura. A on se nije što gura se reče, ni makio se nije. Ja njemu, tamo se, on meni, tamo što ne progovori.
Boga, mi uštao je dole pogotovo. Samo što ne progovori ovaj konj. I sad je to odrađeno i nakon onda u jesen se to radi ponovo, jel skida se? Pa no, kad izdane grifove nakon 3 mjeseca treba biti ono pravo. Po pravilu, jel tako? Jer kopita naraste. Mhm. Jebi to, onaj, sve zavisi šta radi, koliko radi. Koliko udare grif. Znaš? Znaš. Ja. Ali eto, po pravilu, svako 3 mjeseca radi kopiti. Mhm. Se sasići. Moram nositi ovakvu stranu sama. Nisi nije grebena dobro. Znaš šta je Ivane, obećao mi je Ibrahim da će me staviti sedlo na njega pa da ga zaješim ja malo. Pa će me voditi gore u onu stranu, jesi li Ibrahim? Rekao sam ti ja. Jesi obećao? Jesu obećao. I provozate malo onim... Pa moramo na ukola. Ukola ga mora prvo dole otrat do groblja pa ga vrat nazad. Da se ovo malo... Ja, da se malo utare. Aha. I onda ima sedlo na baste, ti cijelo salo, hoće brdo. Uđeš i gona. Ja ne mogu hodat. Hoće li me zbasti? Pa neće, što ćete zbasti? I koliko sad vrijedi jedan konj ovakav, Ivane? Je. Ma, sve to i do mušterije i do... Pa na tržištu, jel' jedan dobar konj? Ma, jer je 3000 maraka. Kuda im je cijena, jel' tako? Pa nije za ovsik isto je auto, kako i je. Na konja, od 1000 maraka, od 15, 16, 2000, 2,5, 3, 4, 5, 10. Dao si kako i je. Samo si ti upravo, ove su mu prednje šire, a zadnje su mu... Pa ja normalno, svakog je tako. Konja. Pa, svakog je tako. Svakog. Zadnja je manja, E, jesi je obradio svakad čas. Sad ćemo majstor si svog zanata, Ibrahime. Odmah ima, pa ćemo ima. Sad ćemo u čelonac pri postom, gdje gore. Valjalo da štrapadijadi? I ovo je vozac. A? A i vozac je bovac. Bilo mogu vam voziti ono? Majstor. To neće moći. Kačio sam ga kod kuće. Bez problema. Pa što neće? Ba, boba 75 kubni kače ga, ma vozi ga 100 kilo. Ma šta ćeš ja što mlado jebiti? Gavrane, ja bi njega Gavrane nazvao. Gavrane, nije vrana, da mrki ga neki. Ja je. Je. Ja sam njemu rodno visoko. Ma nema rodnog lista, moraš li svakak hoći. Jer on leti visoko. Ha, soko leti visoko. Pa sad. Kad će moja i on upast, to se ne zna. Vidit ćemo ga kada ga upregnemo. Da li je visoko ili nisko? Da li je visoko ili nisko? Kako ću leti, to ću brzo... Tako je, ćemo ja gore ili vamo dole strbu. Tako je. Onda ću ja reći, je li visoko ili nisko? Biće Ivane, Bog te tvoj, šta spijemo dao? O, ljudi, dragi moji. Eto ti ekser pod nogom, uzmi ga. Pa naučio sam ja padati s većih visina, neće, valjda. Eto još jedan. Pa mi ništa nije bio. Baš ti eksera. Ko? Ha? Eksera? Ja. Uj, ja uzma ovako i je. Pa imaš se sad. Što ti čovjek, samo malo posao ide sa njim. Pa jesi isto kad će kupi patke ili cipale. Pa odmah ide sa njim posao, pa ne misli sa njim 3 mjeseca ništa. Pa da. Znači Ivane skuplji je konj pothvan, jel tako? Kako nije jebija? Gleda se to. Pa kako nije će gledati? Ko će rad gleda, ko trguje ne gleda jebija. Ja. Pa ne potkiva se. Jes. Ovako pošteni duše. Ovako kad meni dođe Ivro kupit od mene konja, znaš, on gleda da mu je pothvan, da mu uredan, da oma sutra mora i sa njim Marku zaraditi. Aha. On meni volio nepotkovan. A vidiš, ja sam njemu malo sad onaj zajebu, malo nepotkovana. Znaš, nek se napati 100 maraka. Ali eto, opet sam došao mu pomoć, znaš, da potkuje. Ispoštovo si, došao si pomoć. Ja, prepo, ti. Drago mu ko bila, pa drži. Ja. Sipljiv pa, znaš. Ja. Kako ono ti mene zoveš, poštena duša? Neka ti, mali. Neka ti, Dinčić umiram. Ovo je Dinčić. Imamo jednu grol, evo, sad je on. Neka ti, pošteni. Ovo je njegov nasljednik. Ali ovaj se ne daj. Koji si ti, lopo, svoj vrsi? Ko, ne daj Bože, ne.
Jedan kume da nisam ja lupao. Mo ne, sali, ako ima... Pa štedi gaća nima. Nikada nije, nego neko razbo lupao. Jel da, jedan da nije. U nas je trgovaca, ruka gor gaće dole. Aj sad. Kako ga ti zoveš, poštena duša, jel da? Poštena duša, nema govora. Joj. A tako, pošteni moj. Ali... Ja. Sad smo nazvali ljudi kraljem, jel mladi kralj stočara, jel tako? O, mladi kralj stočara, brate. I sada me neko zove lopom, neći. A, gluho, bilo lopom, kakva lopom? Ja tome, jaram, ne bi ja to. Ne do Bog nikom je. Ja, ali ona bi svaki sebi grabi i u torbu već meće da mu je što veće. Dobro, ja ne dam ni tamo ni vamo. Ja. Vola, znaš ti sve što je kupio od mene, to mu i valja, i konja, valja, i junca, i sve. Nešto i mirnoćevom, i sve. Sve što smo uzeli od Ivana ovoga Batiste, sve mu valja, sve valja. Svaka čast. Ako ne znaš šta valja, pitaš šta je skupo. Jest. Znači, Ivane, ti samo držiš pravu robu. Pravu robu. Bolje uzeti skupo, platiti, ali da imaš pravu. Ja. Pravu. 100%. Jesi li ženjen, Ivane moj? Jesam. Imaš djece? Imam troje. Troje djece? Imam troje. Imam malo, jedno drugi raze, jednu čerku, 4 godine i imam malo, 5 mjeseci. Hvala Bogu, sve zdravo i živo. Jes, hvala Bogu, to što je najbitnije. 96. godište. Eto, borimo se ovdje kako moremo, umijemo, eto. Ja. Svako radi ono što zna, jel' tako? Ma ono što voli, djaba, ja mogu ići u Njemačku kad mene tam ne interese, ba, ja volim njega gleda, ba. Bil se ti našao u Njemačkoj, bil se mogo biti u Njemačkoj? Ma kakvi, ja mogu biti možda mjesec, onda mogu kup se konja, ma pobjegu nazad. Ma ja, konjom, jel'e? Ma ja, ba, ja sa njim znam kako ću Marko zarati, a da mu ja nosam lopatu i ja osnovnu sam školu završio, aj će meni... Da nešto drugo radi ne mogu. Ne bi te zapalo ništa osim lopati. Ma ja, ba, osim lopati i krampije, a to mi ne ide od ruki, ovo ovako volim. Duša mi promijen konja i ženu, to vam je najslađi. Zorazan si, opasan si. One jesu za mijenjanje dok se živi. Jest. Eto, moji dragi prijatelji, vidjeli ste šta nam kaže Ivan. Naš prijatelj ovdje. Djabaj. Ibrahimov i Salihov. A evo i moj prijatelj. Sad aj, draža mi roba kad uđa, ne prinoći. Odmah nekde. Ma odmah, onako, iz ruki u ruku. Mihajl. Ma jeba. Ko je? Jo. To je smrć odmah. Eto ga, ovaj drugi. Ovo je bitno, sam 2 x-ra uđe. Ja. Je, bolan.